I pozdrav ljudi, danas snimam kako ću napasti u Voru. Naravno svi smo tako. Napadamo osmo. Samo gig, ništa. Uzet ću na 3. Ove generacije nismo što. Gigi su mnogo. Neko gleda. Napadam Wizard Tower prvo. On je najjači pa moram. No dobro. Dobro, pobjede. Ništa ovaj neće da uradi. Clash ćemo naravno snimati opet ponovo. To je neki dan. Neko na telefonu, ja ću vam naravno u deskripciji napisati kako se aplikacija. Vi ako hoćete, obzirati. Biće naravno 26.12. Ima još nade za nas. Bar i film, kada ću vam još ovo? Nije nam baš. Prvo Voru smo izgubili 22-21. Naravno pobjeda, kao što sam 26.12. Pogledamo naš Valve profile. Pogledajte vrlo. Ovo je friendly world. Znači, stavim prvo vojsko. Čekajte, ne znam šta je ovo. Čekajte. I ljudi, to bi bilo to što se tiče epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite naravno like, share i sub. Pozdrav.